Za kraj ovog razgovora, evo, krenula... Evo ja bih na kraju razgovora ovu cigaretu zapalila. Verovatno se to dešava prvi put u ovom studiju. Sigurno. A i poseban je povod i drugačiji. Palim mom bati i neka izgori do kraja ova cigareta, a bata neće izgoreti nikad. Mnogo vam hvala. Nastavićem pričuve, kažem, očekuje vas emisija koju sam najavio. Pre toga pridružit će mi se u studiju i, kao što sam rekao, Manda i Danica Maksimović. Isto popričamo na ovu temu. Hvala vam mnogo. Hvala tebi. Dela govore mnogo više. Hvala tebi na pozivu. Biće prilike i da se družimo mi, a i da pratimo sve ono što je Bato ostavio za sobom, a mislim da je toga toliko da je. Kaže, idemo da proverimo one cipele gore, to smo se dogovorili. To moramo da odemo da vidimo, da proverimo. Jer kaže da je festival Batinog filma u kinoteci preko dva meseca bi trajalo i ne bi sve stiglo da se izjavite.